avantura ove lude igrice može da se nastavi i dalje. Igramo igricu pod imenom The Long Drive, druga epizoda, već prvu epizodu ste prebrutalno podržali i nemate pojma koliko sam vam zahvalan. Kad biste ovu epizodu barem približno podržali kao prvu, pa gdje bi nam kraj bio, tako da ostavite ogroman like, znači ajmo jedno 6, 7, 8, 9, 10 lajkova, lupite subscribe, palite zvonci, u toku ovog videa će možda biti jedan skriveni kod ko prvi pronađe i napiše dole u komentarima, postoji mogućnost da dobije srce na komentaru. Uglavnom, ja sam, kao što vidite, znači, otišao od onog broda, kogod nije pogledao prvu epizodu, neka pogleda. Tu je golf, znači, tu su sve stvari, bukvalno, ni na šta nisam, naišao usput, malo sam samo, izašao ovdje na put i to ti je to. E sad, prije svega moram da provjerim, znači, vode ima, dobro, ulja, sa uljem smo kritični, braćo, moja ulje, meni garant se procuvalo ulje, znači, ovo mi je otvoreno bilo, jesam ja, konj majko, moja mila, goriva da vidimo, imamo i goriva, to je to, međutim i ovo mi je otvoreno, znači ovaj čep od rezervuara, ne vezi, znači golf je tu, e sad da provjerimo točkove, točkovi, joj ovaj kritičan, znači ova guma ako mi ne pukne neće ništa da se desi, ovo ovdje je sve u redu, imam jedan mali problem ljudi, zeznuo sam radio, kogod nije gledao prošlu epizodu, opet kažem, znači pogledajte, zeznuo sam radio u prošloj epizodi, sad mi ne radi, pokušao sam iskreno da popravim, ali nešto neće, znači neće šta je, tu je, nema veze, nije ni bitno, bitno je da mi nastavljamo dalje, znači sa vožnjom. Halo braćo, pogledajte ovo ludilo mozga, igrice je jako jako interesantna, inače za one koji ne znaju o čemu se ovdje radi, bukvalno, o, jau, šta je ovo braćo, jesam ja ovo kamion našo, koči, ugasi auto, vidjeli ste i sami, samo je se pojavilo ispred, jel moguće ovo ljudi, braćo, pa ja imam više sreće nego pameti, pa samo što sam uveo video. Pogledajte ovo, kamion! Jao, jel mogu ovo sad da otvorim? Jao, sad golfa kad parkiram ovdje, razumiješ, idem, znači, sa kamionom i golfom u isto vrijeme, pa to je definitivno ogromno ludlo, još samo da ovo može upalta, ide, molim te. Molim te, sastavi, ne iza sastavi ljudi. Stante da vidim da li ima goriva. Znači, jel ovdje ovo, jel se može ovo otvoriti? Izgleda da ne može, a čekaj, može. Sam da ja skontam kako. Možda, aha, a evo ovako, to je to, znači ovdje mu je voda, ja mislim, ali vode nema, dobro, jao, našao sam kamion, ali nije u funkciji, nažalost, znači, nažalost, ljudi, moj kamionić nije u funkciji, nemam ja sad ovdje vode nigdje, a brate moje, ima li ovdje šta, ima li ovdje, jel mogu ovo pit, mogu, ovo je alkohol, znači to nećemo, evo ga voda, ali ja sam žedan, ovo je za piće, ovo bi ja trebao da popijem, braćo moja, samo sekunda da se malo napijem. Halo, jel mog pit? Ne mog pit. Zašto ne mog da pijem, buraz? Čekajte, moram i ovaj malu nuždu da obavim na brzinu. Znači, malo šaramo, braćo moja, kao što vidite i sami. Znači, ja ne mogu da vjerujem. Samo što sam uveo video, pojavi se ovo ispred i to je to. Okej, inače, nemojte me pitati zašto ovo moram da radim. Moram da ne izgubim health. Šta je ovo? Halo! Jo, ovo je ono, kako se zove ljudi ovo? Gdje napišite dole u komentarima, ja sam zaboravio. Mislim, na vrh mi je jezika, ali ne mogu da sjetim. Kako se zove ovo čudo, bolan, bolan. Au, brate moj. Odavde izlazi onaj, ba, ma ne mogu da sjetim, nema pojma, onaj na tepihu, majmun, ba. Ma ja, skontali ste, ne vezi. Au, mislio sam, rekao, ovdje će barem nešto biti, međutim, nažalost, nema ništa. Našao sam, znači, pokvaren kamion usred pustinje, od kojeg nemam nikakvog značaja. Međutim, imam ovdje dvogled, daj da vidim sa dvogledom da li ovdje ima što zanimljivo, tamo vidim nešto. Dobro, au, ljudi, braćo, halo, šta bi ovo moglo da znači, šta bi ovo moglo da bude? Ono je kuća, ali ja se bojim da je ono ukleta, ona kuća. Razumiješ, pošto sam vidio po komentarima da ste mi pisali, znači da ima neka ukleta kuća, kažeš onadne, kad naiđeš na tu kuću bolje bježi od nje. E sad, kontam, čuj, bolje da bježim, bolje da istražim, možda nađem nešto za hranu, ali prije svega želim da pokušam da prespavam, znači ugasi motor, jel mogu se prespavat, ne mogu. Nažalost nije još uvijek mrak, tako da idemo, braćo moja, idemo tamo prema onoj kući. Čekaj, sam da vidim, jel kuća u onom pravcu? Za kućo nadne, još jednom da provjerimo, ljudi moji, uđemo u prvo lice, podignemo ručnu, uzmojimo dvogled. Halo, gdje je kuća ova? Gdje je? Sad sam vidio ovu kuću, a sad je ne vidim, molim, pa jel moguće ovu? Halo, eno je, tamo je, znači idemo tamo, braćo.
Dobro, ajde spuštaj ručnu i pun gas. Jao, samo se nadam da tamo nema neka invazija zombija, razumiješ da nema. Mislim i ako ima, nek ima jedan zombi da ih nema više, razumiješ. Ko zna, braćo moja, na šta ću ja sve danas da naletim u ovoj epizodi. Znači ja ne mogu da vjerujem, ova epizoda mi je već dosta zanimljivija od one prve, mada i prva je bila jako, jako gotivna. Ali nisam u prvoj našao kuću, mislim ja sam ono na početku, to si ne računa. Okej, samo polako. Ajde ovamo, joj, nešto mi je kao auto počelo da trokira. Halo, golfač, izdrži molim te, znači nemoj ništa da ti bude. Biće super ako se ja ne spucam u neki kamen, braćo. Znači to će da bude još bolje. Okej, tu smo kod kuće, znači približajmo se, ja ću sada usporim. Polako, samo da prvo ću, znači da ono vidim da li ima nešto tu, razumiješ, što bi moglo da me napadne i gdje bi mogao da se zeznem. Znači ne smijem sad ovdje da se zeznem nikako, ne smijem sebi dozvoliti to ni sekunde. Okej, uspori kuoči, ja ljudi, ja slabe kuočice na ovom golfu, šta je ovo? Halo, to je tu smo ljudi, tu smo, trenutak istine, braćo. Auuu, šut, jel ja to nešto čujem? Halo, dobar dan, au, ljudi, ovom se ne sviđa nikako, izađi, uzmaj mač, jao, čujem neke zvukove, ljudi, jao, braćo, help, bratine, kako da uđem ja unutra, jel mogu ja sad ući ovdje nekako, de molim te, halo, šta je ovo, ovo je kamen, dobro, što nadne, ne boju se kamena, lagano, au, ljudi moj, braćo, čujem nekog. Aaaa, čujem nekog, nije dobro, ne valja, bratine, help, halo, e, nemojte mi ništa, braćo, mislim, ja neću nikog dirat, nemojte ni vi mene, sam da ja mogu ovdje ući, bit će super, ali izgleda ne mogu ući. Jao, čujem više zvukova, ljudi, čujem više zvukova, jel mogu ovo otvort, evo ga, otvorio sam, halo, dobar dan, auuu, ljudi moji. Ima više ovdje zvukova, ima nekog unutra 100%. Ja sad ne znam da li vi čujete, ali... Jao, ljudi, znači gotov sam, moram sam malo slušalce smanj, znači meni slušalce previše pojačane. Halo! Dobar dan, da je Bog dom dan ovdje, razumiješ, pa da mogu, joj, da li ja sad mogu ovamo zaštekati za drvete, sam da prespavam, da svani na brzinu, pošto bukvalno ništa se ne vidi. Mislim, vidi se, ali razumiješ, strašno je, okej, to je to. Jao, gledaj, sad napadni me nešto u mraku, gotovo budim, znači umrem odmah, nemoj molim te, ajde svani što prije. Okej, tu smo, pa isto je vrijeme. Mislim, sad je ovo izlazi iz sunce, razumiješ, ali bukvalno ti isti efekat. Gdje je lampa, znači uzmi lampu što nadne, nemoj se zezat. Dobar dan, halo, ako ima nekog nek izađe, ja znam da ima, čuo sam te. Jao, bježi odavde, nemoj molim te, uzmaj ovu u ruke i drži, znači polako. Ma ja ulazim, ma halo bala, ma ja ulazim, ko meni šta može ovdje? Dobar dan. Gdje ste? Halo? Ljudi, help. Braćo, ovo je horror igra, znači ovo je sve samo... Molim te, e. Halo, tu je neko, krije se, znači 100%. Au. Zatvori ova vrata. Zatvori. Zašto gasim svjetlo? Halo? Dobar dan, to sam ja, e. Au, ljudi moji, nijem se jedno ni sekunde. Da hoće barem svan, mislim da se barem bolje ovdje vidi, šta? Ma uzmaj mač, šta se zezam ja, jao. Ima li koga ovdje? Jao. Ljudi, evo je neka noga, znači ovdje ima nekog, krije se 100%. Izlazi! Hop, nema nikog. Dobro. Halo! Pa gdje su ovi ljudi? Ja čujem nekog, braćo, 100%. Evo ga ovdje za vrata. Jao, kolika kuća, ljudi moji. Jao, ogromna kuća, pogledajte slike gore na zid. Jao, evo i stepence, to je to. Halo? Šute ljudi. Šute, nije vam gori neg meni. Jao, evo ga. Halo? Majmune, jedan, dobro je, nije me vidio, ljudi. Dobre? Okej, ima li još nekog? Sad je već drugačiji, gledaj sad kako je lijepo. Razbij prozor što nadne. Ima li još nekog? Ima 100%, ovdje je njih puno, znači. Maš, majmune, jedan, to je to, gotovi i ovaj. Ima još jedan, evo ga ovdje. Halo? Nije ovdje, dobro, u drugoj sobi, jao. Jao, braćo, help.
Znači daj mi je prvo njih da ubijem sve, pa tek onda da počnem da istražujem kuću. Gdje je ovaj posljednji? Znači 100% ima još jedan. Šta je ovo? Jo, pogledajte šta je ovdje stvari, ljudi moji. Ovdje ako ne nađem nešto korisno, neću ništa naći. 100%. Au, ima i napolju neki zvukova, sila sad dole. Znači dole je ovaj posljednji. Halo, konjino, ajde izađe odata, eto te. Halo, šta je ovo, jel ovo vi? Jo, evo ga. Moj marš majmune, jedan majmunski konju, jedan konjasti. Jel to, ima li još nekog? Izgleda nema nikog više, to je to, ljudi. Au, braćo, je, super. Tresem se, znači, ko pluta, sve u redu. Igrice je malo horor, jel se ovo može jest? Može, e, super, konačno malo ide jedim. Marš majmune, jedan majmunski. Marš konjino, jedan konjasta. Au, ljudi, izgleda nije to. Mislio sam, rekao da nema više nikog, ali nažalost ima. Otvaraj vrata. Halo, jao, podrum, ljudi, podrum. Znači, podrum mi se ne sviđa nikako, ali evo ga, tu je frižder. Znači, malo tu hrane i kakve. Evo ga, krosan, daj vam ovaj krosančić. Spucaj krosančić, ma jedješ onadin životom. Znači, jedješ onadin, ništa me ne interesuje. Još samo vodi neki, da nađem, ljudi, ne želim da znam šta je se desilo sa ovim likom ovde. Okej, ali šta god da je vidite i sam, nije dobro. Halo, test, jao, ljudi, ne smijem ja ovamo da idem. Braćo, ovamo ima 100% nešto, znači dole. Ovdje je neko nešto kopa, evo ga, još jedan croissant pojedi i ovo. Dobro, sad, znači imam ovdje hrane koliko hoćeš, to mi je bitno. Ima i gore 100% još nešto. Au, ljudi moji, kolika kuća. Au, braćo moje, ja ne mogu da vjerujem. Ja sam u šoku, blagom šoku. Šok nevjerica, što se ono kaže. Šta je ovo? Šta je, jel se ovo jede? Sam da vidim. A ovo se pije, međutim, nije ovo ništa, ja mislim. Bog zna, ja, ovo je ulje, gorivo, ljudi moji. Ne vezi. Popio sam nešto što ne bi trebao da popijem, definitivno. Ovo je, ne znam šta je, ali nema vezi, moram ja sam nuždu na brzinu da obavim. Ajmo laganini, au, ljudi moji. Dobro, iskreno, znači, ovo je vrh za ovu epizodu, ja sam već zadovoljan, međutim, to nije kraj, ne bojte se ništa, ima li koga tu udimljak, uvijek u ovim horror filmovima ima nekog udimljak, krije se. Kontam da je noć, evo ga, i tu je neko auto, ovdje je neko auto, ili neki pick-up, ili neki kamion, znači, nešto je ovo to troje 100%. Okej, kako sada ja izađem napolje? Mislim, ne želim još da izlazim, želim još da istražujem, ali me je strah, braću. Strah me, ovdje ima svega buraz. Jao, zaglavio sam se, ne valja, braćo, evo i sirene neke u real life se ovdje čuju okolo, nadam se da vi ne čujete, ima li koga ovdje? Halo, izađi ako te ima! Jel ima? Otvori ovu, op, ne izda se otvori, evo ga. Nema ništa, ovdje imamo jedna vrata, jel haubu? Šta je ovo već? Au, jesam to ja? Nisam to ja uradio, uzmaj mač u ruke. Ovdje, otvori sad vrata polako. To je to, ljudi. Ovo je vrh stvar, evo ga, kuhinja, poješćemo ovo. Jesam ovdje ja ušao? Nisam ovdje ušao. Pogledajte ovo, ljudi. Jel radi ovo bare? Halo, jel radi, može li se upalit? Ne, govora što će upalit, nema ovo akumulatora, brate moj, da upali, a nema ni točkova, znači svakako i da može džabami. Evo ga, novo auto, je! Ou, pogledajte ove limuzine, bratine moje. Pogledajte ove gotive, može li ovo upalit? Jao, ne može, nema goriva, garant, stan da vidim šta ovom fali. Znači ovom fali gorivo, garant. Samo sekunda. Pa ne fali mu goriva i vode čak ima. Otvori haubu, znači ulja mu onda fali. Ne fali ni ulja. Čekaj, ne kontam, pa zašto neće da upali? Znači sve ima. Sve ima, brate moj, da mogao da upali. Čekaj, sastavit će on 100%. Ajde, o! Neki problem je sa ovim čudom, ne znam koji, ali neki jest definitivno, okej. Da li ja sad kako mogu gore u potkrovlje da idem? Mene interesuje šta se dole nalazi u onoj rupi. Znači nije ovo džaba, ljudi, napravljeno. Au, braćo, slušajte, skriveni kod, znači za ovu epizodu će biti špored. Hashtag špored dole u komentarima, jel to pošteno? Ja mislim da jest. Okej, bitno je da sam ja ovdje sve raščistio, da nema ovdje više nikakvih majmuna. Evo imaju ovdje da se jede još nešto, super. Znači sad što se tiče hrane, bukvalno imam i viška, znači u ovoj kući to je vrh stvar, ali želim da siđem dole da vidim šta se dole nalazi. Jel ima tu nešto? Nema. Ja ne mogu da vjerujem da sam našao ovu kuću, ovo je 100% ona ukleta kuća, možda i nije, ne znam. Halo! Ima li koga ovdje, uzmaj ovo čudo. Au, 100% ste nešto ovdje krije, sam da se ja ne zaglavim, okej, krije se. Krije se, čekaj, jao.
Jao ljudi, jao ljudi, ne znate gdje sam, eto. Nemam vam šta pričat. To je to. Bukvalno sam u groblju nečim, izlazio da odeš radne, ne valja, ovom se ne sviđa ni sekunde, gdje je moj dobri golf? Moj dobri stari golf, najjači na svijetu, ljudi, dosta je ove kuće, znači možda i previše. Iako znam da sam, mislim, ubio većinu ovih ovde, bukvalno se ne čuje više ništa, na neki način me jako strah, jako me je strah, tako da želim da bježim odavde što prije, mislim, barem dok je još uvijek dan, razumiješ? Hvala lijepo, sve u redu, ako ništa drugo, barem sam se najeo, odavde sam dostao, gledaj sad nekom u krug golfa, znači golf mi nestao životom. Ima golfića, molim te rec da je golf tu i sve će da bude kako treba. Ma to je to, golf je tu, znači sjedamo i vozimo što dalje odavde, što dalje odavde, više meni ništa ne interesuje, zatvor vrata, ajde upali. To je to, sastavio je, znam sad da nije sastavio, znači da moram da prenoćim ovde, pa ta što mi ne bilo dobro, mislim već mi nije bilo dobro, ali sve se na kraju dobro završilo, ljudi moji, braćo moja, ajmo dalje, znači šta sam našao, našao sam ovu kuću, znači ovo je ukleta ova kuća 100%, našao sam pokvaren kamion u sred pustinje, znači šta je sljedeće na šta mogu da ne iđem, okej, ovamo već vidim nešto. Znači, jel ovdje i put? Ja se nadam da jeste, jer tu su neke bandere, tako da da mi je da izađem na asfalt, što se ono kaže. Okej, to je to, na asfaltu smo. Poči, dobar. Dobar, alo, alo, dobar. Podigni ručnu, ugasi motor, znači izađe, ovo je onaj kao vidikovac. Sad ću gore da se popnim, da uzmem pogled i da detaljno pogledam gdje bi mogao dalje da nastavim. A u ljudi moji, kakva epizoda, kakva epizoda, kako preživljavanje, kakva tura, avantura u ovoj epizodi, ja ne mogu da vjerujem. Okej, tu smo, lagano, šta je ovo, halo, popni se. Ovo je, jel ovo dvogled? I ovo je dvogled, pa šta će, ne trebaju ni dva dvogleda nikako. Znači, čekaj, uzel sam lampu. E sad, znači, tamo je ova kuća, iz onog pravca smo došli, ja ću da gledam na ovu stranu. Znači, bukvalno idemo tamo gdje nismo bili. Ali bojim se da ovamo nema ništa, znači nema ništa 100%, što bi značilo da ćemo da idemo, eno ga tamo pumpa, nemoj me zezat, molim ti, idemo do pumpe ljudi moji, idemo do pumpe, odlično, znači taman tamo da nađem kako gorivo, ulje, vodu, ovo ono, da naspijemo još da imamo i to ti je to, da se osiguramo i za treću epizodu, što da ne, može, ja sam za, znači idemo, pali, ajmo, gaz, gaz, prijatelju, vozi. Auto mi se nekako čudno ponaša, iskreno, znači moram da pritišim i ja i D kako bi išao pravo, razumiješ, znači pošto je auto sam da skreće od sebe, e sad, evo vidiš o čemu ti ja pričam, gledaj sad ovu, halo, nemoj, molim te ovu da mi se dešava, znači nemoj ko boga te molim, vidiš života ti, pobdalo auto totalno, sad da li je to do neke kuće, da li su neki ovde zli duhovi, ko će ga znat šta se dešava, ljudi moji, ali ajde da vidimo šta ovde ima, da li ima prije svega nekog, jao ima, jao ima, eno onaj majmun, halo, ugasi auto, izađi na brzinu, uzmaj mač, dođi vam, bolje da ja tebe prvi ubijem nego ti mene u svakom slučaju, od vam konjino, konjino, magarčino, dobro je, ne vidi me ljudi moji, op, pozdrav brate, izvini, morao sam, žao mi, e sad, da vidimo da li tu nešto ima, dobar dan, šta je ovo, ovo je, jel ovo ulje, izgleda da jest, ovo je znači i gas i ulje, uzet ćemo ovo čudo, odmah ćemo da naspimo golfića da imamo, logično svakako mi treba, znači otvor sad ovo, ajmo sipaj, sipaj prijatelj, to je bitno, ma to je bitno, znači nema puno, ali dobro je, razumiješ, iako opet goriva, iako mi nestane, znači imamo ovdje ovo bure, tako da što se goriva tiče, tu smo sigurica, e ovdje je voda, realno mogao malo dosuti vode ovdje, znači u hladnjak, a, jel ima vode? Pa ima vode po fino, međutim ovdje ulja nemam, znači nemam ulja u motoru, brate moj, to mi je problem, ali ne veze, ajde popij ovo, znači moramo se malo i vode da napijemo, ovo mi je rezervni točak, njeg ću da ponesem, uzmi, uzmi, stavi ovdje, jel mogu kako pod haubu da ga stavim, znači to bilo vrh, pošto mjesta u gepeku ja i nemam baš, okej, stani, stani, ovo, ostavi se, ostavi se, odlično, zatvori haubu, izgleda da ne može, ljudi moji, izgleda da ne može, ali možda na prvo sjedište, ovo mislim na suvozačevo sjedište može, ovo nije trebalo da se desi definitivno, halo, vidi ovo života, sad ne mogu da uzmem točak, ljudi, pogledajte ovo, molim vas, pa ovo nije realno, gledaj ovo, ne haubu dirat, ništa od ovog, ljudi, znači ovo pada u vodu, okej, da li ima tu još nešto, znači ovo je, jel ovo mesa? Jedi, to je to, ovo imamo mesa, imamo životom, to je to, ovo ću isto da ostavimo ovdje ukola, laganini, super, idemo uzeti, da li ima ovdje još vode, ne ima vode ovdje, znači prosuo sam kretin vodu, neka, da li se krije šta tu zanimljivo,
ovo šta god da je, mislim da nije za jelo, znači nema ništa u ovom frižderu, nije on džaba zahrđao. Uglavnom, ljudi moji, to je to, braćo, iskreno ja sam prezadovoljan, još kad mogu ovo kako da spakujem, znači bilo vrh pa da mogu da nastavim dalje, ali to je to što tiče ove epizode. Like, share, subscribe za treću epizodu i aj zdravo, poj!